Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na Novoj. Naš gost u prvom delu emisije biće Siniša Kovačević, dramski pisac i narodni poslanik. A ovo su nam najvažnije teme ovog utorka. U toku je sednica predsjedništva Srpske napredne stranke. Plaši li se Vučić protesta opozicije? On sve češće u kadru pokazuje pesnice, što se recimo ranije nije dešavalo. Radije smo videli recimo obrnutu piramidu, dakle dodirivanje prstiju i uzvišeni pokret rukama. To pokazuje govornika koji želi da ukaže na čvrstu ruku i na borbenost. Predsednik Srbije sve češće je meta kritika vodećih svetskih listova. Oni ga prikazuju u izuzetno lošem svetlu, u smislu etnički šovinista, populista proputinovske orijentacije, čovek čiji dolazak na vlast koincidira sa vezama kriminalaca i države, čoveka koji sve kontroliše, čoveka koji je u velikoj meri inspirator nasilja. Traktori sa njiva izašli na puteve u Srbiji zbog protesta. U temi dana, šta je minimum koji poljoprivrednici traže od države? Deca zbog seksualnog uznemiravanja pre mesec dana počela da se bune zbog odlaska u vrtić u Odžacima. To svedoči jedna od majki. Roditelji su automatski videli da se nešto tu dešava, ali nisu znali šta je uzrok tome. Sve dok jedna mama nije igrom slučaja svoje dete okupala i onda je saznala neke gnusne stvari, i da je dete i rekla, to samo meni može Igor da radi. Da li je izveštavanje televizije UNA o protestima u Beogradu odgovor Banja Luke na puštanje snimka sa RTS-a u kome Dodik vređa Đokoviće? Znači da je bilo vrlo, vrlo to dobro ono promišljeno i da je to pušteno u javnost, a onda ono, jeli, kako bi se rekao, imperija je uzvratila udarac. Posle spektakularnog koncerta koji je održao u Sarajevskoj Skenderiji, među nama će danas biti Dženan Lončarević, dolazi da predstavi svoju novu pesmu. Smej se kao da si srećna, ljubi kao da si večna, spavaj kao da nisi grešna. Krećemo mi odmah sa našim temama. Danas za 17 časova zakazana je sednica predsjedništva Srpske napredne stranke i u sedištu naprednjaka sada je naša Jelena Kikić. Jelena, pretpostavljam da je sednica već počela. Da li si ti saznala koje su najvažnije teme? Majo, na prvi deo tvog pitanja mogu da odgovorim sa da, sednica je počela, sala u kojoj se sastanci odvijaju u Srpskoj naprednoj stranci, odnosno vrata, su zatvorena, u nju su ušli svi prvaci Srpske napredne stranke, dakle, možemo da pretpostavimo da je sastanak počeo. Što se tiče ovog drugog dela pitanja, tu nemam konkretnog i konkretnih odgovora. Možemo da pretpostavimo da će se možda razgovarati o protestima, odnosno o zahtjevima koji se čuju na protestima, možda će se razgovarati o blokadi poljoprivrednika danas u Vojvodini i Šumadiji. Možda će se razgovarati i o mitingu najavljenom za 26. maj, a možda će se razgovarati i o izborima. Sve je možda, ništa ne znamo, ništa nije potvrđeno. Poziv za današnju sednicu novinarima je danas upućen u minut do 12. Dakle, u 5 je počela sednica. Kao što sam rekla, prvaci stranke su stigli. Aleksandar Vučić, po onome što smo čuli, je ceo dan ovde, tako da nijedna kamera nije uspela da zabeleži njegov dolazak. A ono što takođe može da se pretpostavi je da će nakon sednice predsjedništva stranke neko se i obratiti, odnosno saopštiti šta se i kakve odluke su donete na današnjem sastanku. Dakle, za sada to je sve što mogu da vam kažem. Da, za sada samo informacija da je sednica počela. Mnogo ti hvala, Jelena, na ovom javljanju. Bila je naša Jelena Kikić. A mi idemo dalje. Od jadnika, bednika i lopova, kako je lider naprednjaka često nazivao opoziciju, stiglo se do hijena i lešinara. Šta takvom retorikom, ali i neverbalnom komunikacijom sa novinarima, danas pokazuje Vučić. 9, 11, 30 ili 50, svejedno. U pitanju su hiljade građana koje su u dva navrata prošle nedelje izašle na ulice glavnog grada kako bi protestnom šetnjom srpskoj vlasti skrenuli pažnju na rastuće nasilje u našem društvu. Ipak, predsednik tvrdi da je opozicija zloupotrebila tragediju u Beogradu i okolini Mladenovca. I mislite da su oni građani tamo izašli zbog tog protesta? Ako ja mogu samo da vas zamolim da me saslušate, ovo što radite, nema potrebe da vičete na mene. Ja nikada ne vičem, ja sam toliko miran.
a ovo ne bi ni jedan normalan čovek mogao da izdrži ovo što vi radite. I ja neću da vas izbacujem napolje, iako ste to odavno zaslužili. Vi ste toj deci pokazivali fotografije ubijenih ljudi, samlevenih ljudi i pričali o svemu tome. Mislite li da bi to moglo da doprinese tome? Da li biste danas to isto? Hvala vam. Od vikanja do ćutanja. Plaši li se Vučić protesta? To je nesumnjivo. Ovo ga i tekako pogađa. U ostalom, mogli smo i da pretpostavimo, jel da, kada toliko ljudi izađe, ma što on pričao, vrlo dobro zna, zna zaista koliko je to ljudi i to je ono što njega zbilja plaši, ali to što on pravi te duže pauze i tako dalje, to možda bude stvarno i opet ono, dramska pauza i otprilike da pokaže da ništa to njega tako ne uzbuđuje. Mi smo već navikli na nastup sa dramskim pauzama i sa neverbalnom komunikacijom koja je obuzdana na način da se recimo obe ruke dodiruju ili prstima ili celom šakom, ali je recimo specifično da su njegove te govorničke pauze nešto duže u nekim trenucima kada razmišlja o tome šta će reći. Dakle, to možemo već po tom takozvanom minus postupku da primetimo da je ćutanje u stvari jedna vrsta odgovora koji često može da nam otkrije više nego što nam verbalni iskaz otkriva. Ipak, šta nam otkriva Vučićev neverbalni govor? On sve češće u kadru pokazuje pesnice, što se recimo ranije nije dešavalo. Radije smo videli recimo obrnutu piramidu, dakle dodirivanje prstiju i uzvišeni pokret rukama. To pokazuje govornika koji želi da ukaže na čvrstu ruku i na borbenost. Pokret obrvama često govori o nešto većoj emocionalnosti. I to je ono što najteže možemo da sakrijemo i to je ono što se na licu vrlo lepo vidi. Dakle, ne samo oblik očiju i pogled, nego takođe i izvijanje obrva, a čini mi se da se to u mnogim kadrovima vidi. On ume da bude veoma zabrinut, da ne znam, obrne glavu, da sklanja kosu i tako dalje, da se namršti. Takođe imate često ono da grize usnu, da ne znam, jezik, jel, kao grize, što sve bi trebalo da pokaže da on kontroliše svoje emocije, da ne dozvoljava da ga savlada uzbuđenje. On može i da napravi neki osmeh, ali taj osmeh preče da nas sledi nego što će da stvarno izazove neko osjećanje. Jel? Bilo bi naivno misliti da sve ono što mi čitamo na njegovom licu, da je to izraz pravih osjećanja. Đuro Svilar, Televizija Nova. A predsednik je u poslednje vreme postao i tema nekoliko svetskih medija. Tako su o njemu pisali Guardian, New York Times, a sada i nemački Tagesspiegel, koji ga je nazvao sveprisutnim ocem nacije. Mi smo došli do pitanja na šta potencijalno mogu da ukažu ovakvi tekstovi. Predsednik Aleksandar Vučić, populistički, prokremljanski autoritarac, čiji su politički koreni u krajnje desnom nacionalizmu, kratko je bio ministar informisanja u vreme srpskog lidera optuženog za ratne zločine Slobodana Miloševića, osudio je napad na celu našu zemlju. Ovako britanski Guardian piše o predsedniku Srbije. I nije jedini. O Vučiću piše i nemački Tagesspiegel, nazivajući ga sveprisutnim ocem nacije. Osetljivi predsednik vređa opozicione političare koji su prošle sedmice okupili sunarodnike na dva velika protesta protiv nasilja. Naziva ih hijenama i lešinarima koji pokušavaju da politički zloupotrebe tragediju. Oni ga prikazuju u izuzetno lošem svetlu, u smislu etnički šovinista, populista proputinovske orijentacije, čovek čiji dolazak na vlast koincidira sa vezama kriminalaca i države, čoveka koji sve kontroliše, čoveka koji u velikoj meri inspirator nasilja. Otkrivamo, srpski hejteri iz NVO spremaju napad na predsednika Vučića u Guardianu. Takva vest osvanula je u Informeru pre nego što je objavljen tekst britanskog lista. Zoran Gavrilović iz Birodija bio je jedan od sagovornika Guardiana. Ono što je bilo jako interesantno, da tri dana pre nego što je izašao ovaj tekst u Guardianu,
istraživački novinari Informera su znali da sam ja ispred Virodija i ne znam, nisam čitao, izvinite. E, to sam htjela da vas pitam. Kako je Informer znao pre nego što će biti objavljen ovaj tekst? To oni zovu istraživačko novinarstvo. Ja bih možda zvao monitoring naših telefona. Prisluškivanje. Pa ja sad ne znam, prosto, znači, evo, ja bih voleo da kao građanin Srbije znam to. Evo, ja očekujem od BIA i od nadležnih organa da mi saopšte kako su novinari, istraživački novinari čuvenog lista Informer saznali da smo mi dali intervju za Guardian. Pisao je i New York Times o Vučiću kao i o vezama kriminalnog klana Veljka Belivuka s državnim rukovodstvom. Budući da je reč o nekoliko izuzetno uticajnih medija, može li se sve ovo čitati kao svojevrsni pokazatelj zaokreta Zapada prema predsjedniku Srbije? Više bih to ocenio kao sredstvo pritiska na Vučića zbog nekih stvari koje možda treba da isporuči. Naravno, ne znam šta je to, ali očigledno da je u pitanju priča oko Kosova, nego iskrena zainteresovanost za dobrobit građana Srbije, jer u ostalom liberalni kapitalizam koji tamo vlada ne vodi mnogo računa ni o svojim građanima. Marko Novičić, Televizija Nova. Vreme je za našeg prvog gosta danas, pisac i narodni poslanik, poslanik Narodne stranke, Siniša Kovačević, među nama danas. Dobar dan i hvala vam što ste mi došli. Dobar dan, meni uvek zadovoljstvo dođem kod vas, zaista. E pa da popričamo malo, Siniša. Nažalost, u nekim ružnim okolnostima razgovaramo. Nije nam lepo ovo vreme u kome i živimo i pričamo. Kako vi vidite sve ovo što se dešava oko nas? Ja ako sad počnem da vam pričam kako vidim i kako se osjećam, ljudi će misliti da ne govorim istinu. Osjećam se kao da mi je stradao neko iz porodice. Osjećam se permanentno zbunjen, a ne volim zbunjenost. Nisam navikao na zbunjenost. Osjećam jednu tešku tugu, kao da mi je neko džak negašenog kreča stavio na ramena. Vi ne možete, dakle, ja predajem jedan, predavao sam, bolje rečeno, dosta specifičan predmet u kome, dakle, radi se o dramaturgiji, gde su mladi ljudi učeni da pišu. I sad, naravno, da su jako važna primarna iskustva, tako, ona su najvažnija, ali ne možete pisati samo na osnovu primarnih iskustava. Ako neka mlada žena želi da napiše, ne znam, dramu ili roman o prostituciji, svakako neće obući mrežaste čarape i biti 6 meseci ispod Plavog mosta. Ili ako neko želi da piše roman ili dramu o narkomaniji, sigurno neće 6 meseci ubacivati heroin u venu da bi shvatio poziciju čovjeka koji krizira. To se zove situacija ja u datim okolnostima, znate. I onda uključite maštu, koja je jako bitna, kao u stvari sinonim za talenat, i ta neka sekundarna posmatranja. I sad, kad sebe stavim u situaciju da sam deda nekog od tog deteta ili otac nekog od tog deteta, tek tad možete da shvatite dubinu tragedije, dubinu tuge, i kad to sve sagledate, kad u jednom socijalnom aspektu, u jednom okruženju koje je medijsko, koje je političko, vidite odsustvo svake empatije, onda vas prosto obuzme jedan agresivni stid. Znate, i stid može da bude agresivan. Ne mora da bude samo inhibirajući. I ja sam očajan. Ja sam čovjek koji ima zadnjih 10 dana mokre dlanove, što mi se nikad nije dešavalo. Nekako sam osjećao nelagodu kad se rukujem sa ljudima koji imaju vlažan dlan. Eto, to je moje osjećanje najiskrenije, bez namere da budem patetičan i bez namere da ovako sada posteriori, već je prošlo nekoliko dana od svega toga, ali smo mi juče ili prekjuče sahranili i ovu nesrećnu curicu koja je bila ranjena u glavu. Ali mislim da vas razumiju ljudi, znate, i mislim da se ljudi uglavnom tako osjećaju, jer ovo ne možemo da shvatimo. Ali kako smo odgovorili na sve to? Hajde da popričamo malo o tome. Evo, bila je moja koleginica sada u sednici, ispred do duše dvorane u kojoj se održava sada sednica predsjedništva Srpske napredne stranke. Ne znamo o čemu se priča, ne znamo ni šta će. O čemu se priča? Pa radi se o tome da se napravi plan kako će veliki vođa produžiti svoj mandat. I da ovih 100.000 ili 150.000 ljudi koji
dođu u Beograd, kliču Aco, ostani, da on kaže nisi imao namere, ali evo. Mislite stranački mandat, jel? Na stranački mandat, na stranački mandat. Mislim to. A drugo, znate, kad pogledate jednu stvar, to je ono što je zastrašujuće. Dakle, to mesto tragedije, taj tragikus locus koji se dogodio, on je u neposrednoj blizini predsjedništva. Dakle, taj naš predsjednik je sa naporom trominutnog hoda mogao biti ispred te škole. Ako se upisivao u sve moguće knjige žalosti, kad dva kineska rudara, ne znam, ostanu zatrpana, naravno, tako i treba. Tako, empatija i saučešće je odlika čestitih i moralnih ljudi. Da nemate snage zbog vlastitog ega, zbog vlastite sujete, da odete tu na 300 metara od mesta gde radite, da ostavite jednu belu ružu i da se upišete u tu knjigu snimanja, zapalite sveću, nego ćete, ne znam, paliti sveću u crkvi. Ma ni tamo je nije zapalio. Da, imam osjećaj, dugo se već priča o tome. A ma naravno, koji treba da se priča. Šta vi mislite da, evo kažete, zbog da. Ega, je li ego? Ma nego šta je? Je li mislite da je ego? Pa ogroman ego, pa ne bi njemu niko mogao ništa. Čak i da je tamo neko imao nameru da zazviždi ili, ne znam, da mu potrči u susret, pa zar ne mislite da su one kobre oko njega dovoljno kompetentne i sposobne ljudi da ga zaštite? Ljudi su bili u tišini. Ako mene lično pitate, ja mislim da se naravno tvrdim, ne bi ništa desilo. Upravo to hoću da kažem. Ja ne mogu da dokažem da mu se ništa ne bi desilo. Prosto ne mogu. Ali negde intuitivno i poznajući, dakle, insistiram na tome, ljude ne bi mu se niko obratio pogrdnim rečima, sigurno iz tog viška pijeteta prema toj deci. Pa smrt je teška kad vam umre deda od 96 godina koji je zasluživao vašu ljubav, vaše simpatije, koji vas je, dakle, kroz svoj život zadužio dobrim. Zamislite kad vi, nemojte da budem patetičan i nemojte da sad upadnem u emocionalnost koja nije imanentna ovakvoj emisiji, kad vi sahranjujete nepoljubljenu decu, kad vi sahranjujete na jednak način, dakle, i onu decu u Mladenovcu koja su ili vršnjaci ove beogradske dece ili tek nešto malo starije. Malo starije, 98. godište, to jesu deca. Da, to su deca. Ali, i sad imate, dakle, ako dozvolite, ako nisam preopširen. Ako je ovo deo neke dečije psihopatologije, ako ovaj beogradski, dakle, tragični slučaj. Ako je to deo nekih tamnih dubina, neke dečije psihe u koju ja ne smem da ulazim, jer prosto nisam stručan dovoljno. Ako je to, ne znam, genetika pomešana sa socijalnim, porodičnim okolnostima, ovo što je bilo u Mladenovcu, to se moglo sprečiti. Taj Kabadahija je nekoliko puta hapšen pa puštan. Taj Kabadahija je pobio sve kučiće u prečniku od 2 kilometra od svoje kuće. Taj Kabadahija je nekoliko puta hapšen. Pa je, ne znam, prijava cepana ili stavljena na dno fioke. Taj Kabadahija se pojavio na Instagramu u jednoj vrlo delikatnoj situaciji. Kupa se u nekom ledu i snegu i ne znam da li ste to videli. Kada za sebe govori da je mali Kristijan Golubović. Da bome. I taj mali Kabadahija je imao osnovnu intenciju, njegova osnovna želja je bila da uđe u zadrugu. Dakle, onda o čemu pričamo? Dobro, hajde da pričamo onda o zahtevima koje je deo opozicije izneo na ovim protestima, a tim zahtevima i tim protestima ili možda uz neku svoju ličnu i potrebu i želju izašao je neverovatan zaista broj ljudi. 9.000 prvi put, a onda 9.500 drugi put. Dobro, sada se vi šalite. Da, ne šalim se, nije vreme za šalu, nego citiram predsjednika. Za tu pomenutu zadrugu. Čula sam Željka Mitrovića koji kaže sasvim sigurno će ovo biti poslednja zadruga. Završit će je u miru i bez ikakvog fizičkog kontakta ovaj ciklus. A onda će za 6 mjeseci kad se stvari zaborave neće više biti zadruga nego udruga. Znate, ili ne znam, bit će... Mislite da ovo neće biti lekcija koja će biti naučena? Pa tim ljudima ništa nije sveto. Pa tim ljudima je, dakle, taj bog novca i bog moći važniji od svega. To su dve najjače droge na svetu. Vlast i novac. Mislite da će Mitrović odustati od toga da nam šalje onako uvredljive tvitove? Ne znam da li ste videli taj tvit koji ja iz pristojnosti i mog ličnog odnosa prema vama i prema vašim gledalcima neću citirati. Jer znate o čemu govorim? Ono, kad kaže da ga, ne znam, boli određeni deo tela, ko vas
pa onda ide glagol. Kad ste budale, ja sam zbog toga milioner ili milijarder. Razumete? Znači, nema... Evo šta se dešava kad umru institucije. Evo šta se dešava kad kakistokratija zavlada. Evo šta se dešava kad najgori od nas dođe na vlast. Upravo ovakve stvari. Znate? I ova reka ljudi koja se desila ovog poslednjeg petka, to su ovi snimci koje sada gledamo, mene zanima, jel vi mislite da će se ostati do kraja u tom zahtevu da se koncentriše na ono što su zahtevi protesta ili mislite da će se sve ovo izgubiti u toj promjeni priče koja se sada svodi izbori, bit će izbori, neće biti izbori, objedinjeni izbori, razdvojeni izbori? Ne, što se mene, ja mogu da govorim na osnovu svojih ličnih opažanja i da branim svoje lične stavove. Jer sam i nadam se i u ime svoje stranke, je li tako? Da, ali sam sad doputovao iz nekoliko dnevnog odsustva van zemlje sam bio, ali mogu da pretpostavim kakvi će biti stavovi moje stranke, jer bez neke lažne skromnosti moj uticaj tamo nije mali, a skromnost je vrlina tek kad sve druge izostanu. Dakle, Narodna stranka neće odustati. Ni od protesta neće odustati, ni od zahteva. Naši će zahtevi biti, ne mogu da kažem, maksimalistički, jer su oni po nekom mom mišljenju bili nedovoljno maksimalni, ali sad ovakvi kakvi su izašli moraju se braniti do kraja. E, da dopunimo onda. Znači, kad Željko Mitrović kaže zadruge više neće biti, je li to dovoljno? Ma koje šta? Pa kako mislite da verujete čoveku koji je pre toga 1000 puta proneverio ono što je rekao? Kako mislite da verujete čoveku koji je pisao panegirike i ode svojoj drugarici Miri, onda posle 15 minuta u istorijskom trajanju nazivao je crvenom vešticom? Kako verujete čoveku koji je, ne znam, 15 minuta ranije pisao da će sve kompletno žutu ološ pobiti i povešati na Terazijama, a onda pisao panegirike Đinđiću, ne znam, i ostalim ljudima. Da li imao dobre instinkte u tom trenutku i da li ima dobar instinkt sada? Ja znam šta nema, a šta ima ne znam. A mislim, ima istančani smisao za posao, to je svakako. I ima istančani smisao za odsustvo morala i to je fakat. Jer da nema taj istančani smisao, taj bi se program odavno ugasio. Zašto bi se ugasio? Dakle, ja nisam zagovornik zabrana, da se razumemo. I ima ona Lao Tseovska poslovica, neka cveta 1000 cvetova. Ali bi bio oporezovan i bio bi obavezan da sa elaboratom kojim je konkurisao za nacionalnu frekvenciju, dakle, program koncipira prema tom elaboratu. Ali onda suština u REM-u i u tome da to telo svoj posao radi po zakonu. Pa to dva bez duše, jedan bez glave. Suština je u, dakle, nemanju moralnih i kredibilnih osobina kod nekih televizija i kod njihovih vlasnika i rukovodstava i u odsustvu moralnog i kredibilnog kod REM-a. Eto, spojilo se dva zla i rezultiralo je time da imamo sada već dvocifrene brojeve mrtve dece i da imamo sad nekoliko, po nekom mom skromnom mišljenju, a i moje iskustvo u tom smislu nisu mala, imali smo nekoliko desetina hiljada ljudi, možda čak i 100.000 ljudi na ovom drugom protestu. A onda se kao reperkusija javlja šta? Ponovljena istorijska greška, kao da ništa nije naučio. Mislite na 26. maja? Pa mislim na 26. što je skandal. Kako gledate uopšte na odluku koja se sastoji u tome napravit ćemo mnogo veći skup sa koga će biti poslata poruka jedinstva? Dakle, prvo ne može da napravi veći skup. Ako Kosovo smatra i dalje integralnim delom Srbije, taj skup koji je Milošević organizovao svoje vremeno na Gazimestanu, teško da možda se brojčano prevaziđe. Ako misli na najveći skup u Beogradu, i to vrlo teško, obzirom da se sećam 9. marta kakav je bio i sećam se i tog mitinga i kontramitinga, dakle, ali nek mu Bog da zdravlja. 5. oktobar. I 5. oktobar, naravno, da. Nek mu Bog da zdravlja, nek napravi najveći. Pitanje je po kojoj cenu i kako. Jel da? I sada tu će najbolje proći onaj pekar koji bude proizvodio kifle i oni nadničari koji budu mazali majonez i stavljali praško šunku u te sendviče. Oni će jako dobro zaraditi. Pretpostavljam da ne vole stranku toliko da tih, ne znam, 200.000, 300.000 sendviča naprave i poklone baš gratis. I šta će se dogoditi? Doći će ljudi, bez namere da budem maliciozan, doći će ljudi koji su, dakle, u te autobuse uterani kao tor.
i koji će doći ovde u Beograd ne znajući zašto dolaze. Odnosno, znajući jer će im biti servirana neka sasvim drugačija istina. Doće da, ne znam, nauče izdajnike pameti, doći će da nasilnike, pazite kako je to inverzirana istina, da nasilnike nauče pameti, a nasilnici su oni koji se bune protiv nasilja, dočim oni koji treba da dođu ovamo u Beograd sa 2000 autobusa, a to je, boga mi, kad saberete sve troškove, jedna dobra bolnica ili jedna dobra škola u Srbiji, oni su ljudi koji se bore protiv onih koji se bore protiv nasilja. Zaključit ću ovaj silogizam koji je malo komplikovan. Dakle, zašto oni dolaze? Dolaze da se bore za nasilje. Ako je ovo što mi danas imamo kao protest u Beogradu, borba protiv nasilja. Jeste bili, jeste predstavili iz novinarske znatiželje. Pa nije jednog tona podignutog bilo. Pa niko nije zapištao u pištaljku. Ma nije jedan pikavac. To kažu svi moji sabornici koji su bili. Ja sam radila tog dana. Međutim, hoću drugu stvar da vas pitam. Ako mi kao zemlja, nažalost, imamo tu tužnu istoriju u kojoj ne jednom i ne čak onako da smo mogli da zaboravimo je narod ustajao protiv naroda, isti narod, zarad različitih političkih ideja, šta onda radi ova druga strana? Da li i ona onda treba da pravi svoje okupljanje petkom? Ili je tada prosto pametnije reći ne, nećemo biti deo toga i nećemo dati da do sukoba dođe. Mi ćemo biti suzdržani. Opet mogu lični stav da vam iznesem. Naravno, ja bih pustio tog dana da budu sami na beogradskim trgovima. Pustio bih da obiđu muzeje. Pustio bih da odu u pozorišta. Čak bih prilagodio repertoar, recimo, pa bih igrao neke popodnevne predstave, napravio bih neke popuste po shopping molovima, to su građani koji su građani Srbije, nek ponesu najlepše uspomene iz prestonice, a mi ćemo se onda sutra ili sljedećeg petka skupiti ponovo. Ono što ja mogu da vam tvrdim, što je opet moj lični stav, ja bih na ovome istrajao do kraja. I dakle, ako taj petak treba da bude, naravno, to će mediji koji su uz vlast predstaviti kao poraz opozicije, kao, ne znam, ali bolje da budemo mudriji, bolje da budemo staloženiji, nego da sad i mi teramo mak na konac i cepamo dlaku na četvoro i, ne znam, insistiramo i mi na tom petku. I šta će se onda dogoditi? Imaćete, ne znam, 100.000 ljudi na Trgu Republike i imaćete 100.000 ljudi, jer će to, dakle, proizvesti potrebu da na taj miting opozicije dođu oni koji pre toga nisu dolazili, na razmaku od 400 metara. I imati jedan metalnu malu ogradu i jedan slabašni kordon policije koji će se u određenom trenutku, ako procena vlasti bude da nekoliko kapi krvi neće škoditi, odjednom će nestati. Dakle, mi smo ovde produkt određene vrste medijske manipulacije. S nama se manipuliše kao sa onim zečevima u laboratorijama. Dakako da je veliki meštar sviju hulja svestan toga i dakako da mu se jedna vrlo istančana prosto dar, talenat za vladanje mora priznati. On u svemu tome obilato koristi i dakle savete koje dobija i prosto nemojte se iznenaditi. Dakle, tim ljudima je vlast opsesivna kategorija. Ja ću vam sad reći jednu stvar. Dakle, ako se ovo sad ne završi, vi mislite da će se Vučić povući posle drugog mandata? Pa nemojte biti naivni. Pa vi ste već dovoljno, pored toga što ste ekstremno lepa žena, to vam svaki put kažem. Dobro, to je zaista nevažno. Nije nevažno. Hajde da popričamo, molim vas, o ovom drugom petku. Zato što sam videla da vi sve vreme gledate na ove reke ljudi koje su se slile na beogradsku gazelu. Je sada zvali to desetinama hiljada, kako to zovu svetski mediji, zvali to stotinama ljudi, da. Kao 2000 ili šta li već, koji su izrazi korišćeni. Je li to produkt hijena i lešinara? I po toj logici, šta se može očekivati sada u petak, nakon one mučene fotomontaže koju je objavila premijerka, nakon neverovatno loših kritika? Mislim, kada se pogleda taj njen tweet, vidi se da čak ni članstvo je nije podržalo u tome. Jel mislite da sledeći petak, ovaj petak, da će nas iznenaditi? Pa vidite, dakle, ne možete
zamisliti čovečanstvo bez empatije. Ne možete zamisliti društvo koje je u trenutku na najnižem stupnju, recimo negde u Amazonu ili ne znam, u Africi, a da ne postoji empatija prema tuđoj nesreći i prema bolesti. Ono što su oni objavili kao tweet, to je prosto kao igranje kola na dečijim grobovima. Znate, vi ako ste empatični, ako ste tako vaspitavani, ako iskazujete određenu vrstu saučešća prema tuđoj nesreći, onda nećete, ima jedan dobar izraz, kliberiti se ili keseriti, razumete, u trenutku kad ti grobovi su još uvijek toliko sveži da se i ono cveće na njima još nije osušilo. To samo govori o obesti, o bahatosti. To će dovesti 40 ili 50 hiljada novih ljudi na... Jer vidite jednu stvar, samo oprostite, zar ne vidite da je izostala opet... Zamislite jednu rečenicu, oprostite, prenaglila sam. Koliko bi ona bila ljudska, koliko bi ona bila recimo dobra, kooperativna u kontekstu nekog ko se zove Brnabić i koji je ovog trenutka premijer. I to je izostalo. Dobro. I vi sada kažete, mogla je da se desi takva jedno izvinjenje, jedna rečenica, oprostite, prenaglila sam, mogla je da se desi i neka ljudskost više u svemu ovome. A šta gledamo? Je li to politika? Je li to tehnologija vladanja? Jesu li to možda neki drugi pojmovi, a mi naivno tražimo da osetimo nešto drugačije od predstavnika vlasti? Od ovakvih ljudi vi ne možete očekivati ništa. Dakle, nikakvu empatiju, ne možete očekivati apsolutno nikakvu hrišćansku osobinu pokajanja ili žalosti ili bilo čega. To su ljudi koji su ovog trenutka zajahali jedan ceo narod, koji su ovog trenutka na nečemu što je sad i nikad više svesni da ovog trenutka mogu da kupe diplomu, da ovog trenutka mogu da kupe doktorat, da ovog trenutka mogu da se obogate i da će to biti sad i nikad više. Pa da li vi, draga gospođo, znate da je osnivač te stranke kupio diplomu? Jeste vi svesni toga? Jeste vi svesni toga da taj osnivač njihove stranke u istom danu kad polaže nekoliko ispita na školi čiju adresu, verovatno ne zna ako je u Novom Sadu i ne zna smer koji je, dakle, diplomirao tog trenutka, dakle, neopozivo i definitivno boravi u Strasburu u Evropskom parlamentu. Da li vi znate koliko ljudi u tom njihovom Kara Kazanu je kupilo ili prepisalo doktorate? Hoćete da vam ja sad nabrojim pet? Ne. Ili nećete da vas dovodim u neugodnu situaciju? Ne, zašto bi to za mene bila neugodna situacija? Šta očekujete? Nego, hoću da vas pitam drugu stvar. Opet, postoji jedan deo ljudi koji će ovo gledati 10 godina i reći, pa neverovatno je šta gledamo 10 godina. Pa evo sad je... Jel mislite da je ovo situacija u kojoj je prvi put ta reakcija političke prirode nije naišla na plodno tle. Nije dobro prihvaćena kod ljudi. Cena je prevelika. To je suština. I ne znam, da se ovo nije dogodilo, ko zna dokle bi ovo trajalo. Zato što su u tom mehanizmu strahovlade, zloupotrebe medija, toliko se usavršili da to nije normalno. Ali bukvalno. Dakle, jedan veliki teoretičar medija kaže da je, ako koristite, Marshall McLuhan se zove, ako vešto koristite, pogledajte ovo, ovo je skandalozno. Dakle, pokazujem na sliku multiplifikovanog trojca koji vlada ovom zemljom. Dakle, ako vi imate svoje medije, onda vi možete kaže da su ljudi, odnosno masa, odnosno narod, je kao testo rukama veštog pekara. Goebbels kaže, dajte mi medije, ja ću od najkulturnijeg naroda Evrope napraviti krdo svinja. Naravno, vi sad imate, ako pogledate objektivno medijsku mapu Srbije, imate sluganske medije, imate propagandističke medije i imate ova dva medija, jedan od ta dva ste i vi, zato sam ja danas ovde, koji koliko toliko pokušavaju da negde u tom karakazanskom prostoru nađu neku vrstu profesionalne, intelektualne i moralne okolnosti koje će, dakle, braniti profesiju da se vi sa zadovoljstvom i sa jednom dozom ponosa nazovete novinarom. Ovo drugo su propagandisti, ovo drugo su
ljudi koji su direktni saradnici, ovo drugo su kolaboracionisti, ovo drugo su ljudi koji imaju lukrativne razloge, isključivo i samo lukrativne. I to pokazuje do koje mere smo mi, dakle, upadajući u taj prostor negacija svega onoga na čemu smo podizani, otišli daleko u propast. Sad kad pogledate spisak ljudi koji su preleteli, koji su preplivali te takozvane konvertite, neću ih nabrajati, opet da vama ne pravim neugodu i nelagodu i zato što možda nekog zaboravim. Vi vidite do koje mere je taj mentalni, taj etički kod kod nas urušen, devalviran i vidim da treba da završimo, ali tako. Dakle, nemojte slučajno da pomislite da ćemo u slučaju da se, ne znam, ovi protesti završe ispunjavanjem svih uslova, mi od ponedjeljka da budemo pošteni onoliko vremena koliko je trajalo ovo kaljužanje i ovo gordo posrtanje. Toliko će nam vremena trebati da se operemo i da formiramo jednu novu generaciju koja će stasavati na nečemu što su ljudske, normalne, demokratske i slobodarske vrednosti. Dobro, hvala vam puno što ste bili naš gost. Prijao kao sagovornik. Ali... Nema, ne radi se o tome. Ne. Mislim da poruke nam ne prijaju. Da, hvala, pa o tome. Hvala vam mnogo što ste bili među nama. Siniša Kovačević je bio naš gost. Idemo kratko na reklame, onda ćete vidjeti. Šta se to desilo sa istragom na Radioteleviziji Srbije? Saznaćete i koliko će se od sutra plaćati gradski prevoz u Beogradu. A u našoj temi govorimo o protestima poljoprivrednika. Među nama smo ponovo. Kada govorimo o protestima prošloga petka, mnoge je iznenadilo to što je televizija UNA intenzivno izveštavala o protestu opozicije protiv nasilja u Srbiji. S obzirom na to da se vlasništvo na televizijom UNA dovodi u direktnu vezu sa sinom Milorada Dodika, u javnosti su se pojavile spekulacije da li se može izveštavanje UNA sa protesta tumačiti kao neka kontramera Banja Luke prema Beogradu zbog onog misterioznog objavljivanja videosnimka u kome Dodik vređa porodicu Đoković. Ivanka, nesaobraženo ima na Gazeli s obzirom na to da negde ovdje mogu da slušaju i čitaju ona. Imamo nekih tehničkih problema. Petak, 12. maj, protesti uveliko u toku, kao i dnevnik RTS-a. Za proteste je normalno da se gubi komunikacija, zato televizije šalju uvek nekoliko svojih ekipa. Pravila standardne organizacije poštovale su i kolege sa televizije UNA. Vidimo transparente, vidimo okupljene ljude, ne čujemo zvižduke. Što znači da se za sada poštuju ona pravila? Ljudi se skupljaju, kao što sam rekla, u velikom broju iz ove perspektive. Naravno, i prerano je, niti možemo da nagađamo o kom broju je reč. Ipak, ovakav vid izveštavanja nije se dopao nekima. Među prvima Draganu J. Vučićeviću, koji je u svom listu Informer objavio tekst pod nazivom Iznenađenje. Dodikova TV UNA prenosi direktno protest protiv vlasti Srbije. Što se ubrzo prelilo i na Twitter. Oglasila se Gorica Dodik, ćerka Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske. O čemu ti, čoveče, pričaš? Urazumi se jednom i prestani mešati bilo koga od Dodika u stvari sa kojima nemaju veze. Kakve su ovo gluposti o policiji koja je tukla narod, o frekvenciji N1 koja pljuje Dodika svakodnevno i više od svih? Sram bre tebe bilo, Gorice Dodik. Vi ste sa svojom televizijom stali na stranu najgoreg antisrpskog ološa. Dosta je više vaših laži i prevara. I tako dalje u nedogled. Ono što se provuklo je pitanje. Mada su... Mnogo treći malo ovi Đoković teški u p***u, sigurno. Uf, naš ljudi to sve doživljavaju na emociji, a kad uđeš u posao, au. Da. Ciganija poprilična. Da li je izveštavanje na televiziji UNA imalo ikakve veze sa objavljenim snimkom Dodika pred gostovanje u emisiji Oko RTS-a? Onda ono, jel, kako bi se rekao, imperija uzvratila udarac. I mislim, oto da i ovaj prenos UNA televizije cijelog protesta, naš javni servis koji pušta dvije rečenice i namjerno uzima kadar onaj kada se ljudi pred Skupštinom Srbije tek okupio, znate, vi vidite tek ono malu šačicu ljudi, jednako tako i BN koji je opet ono samo ima tu Srbiju Vučićevu, isto tako prikazuje. Dakle, mislim da je ovo pokušaj ili nekog vrsta razračunavanja Dodika i Vučića.
Iako je RTS pozvao BIA i Odeljenje za visokotehnološki kriminal da utvrde na koji način je snimak dospeo u javnost, iz RTS-a nismo dobili odgovor na pitanje šta se dešava sa istragom. Zanimljivo je to saopštenje RTS-a. Oni su rekli da je u pitanju gruba tehnička greška i da su za to odgovorne kolege sa RTS-a, to je sa Dodikove televizije. Dakle, prosto taj vruć krompir su prebacili opet u Dodikovo dvorište. Klasičan potez Vučićeve mašinerije. Vjerovatno Mira Dodik može nanjušti kada se nekom ljulja presto. Zanimljivo, da li dolazi do nekog pucanja, hoće li možda u jednom trenutku Aleksandar Vučić okrenuti nekako svoju naklonost prema možda Jeleni Trivić, jer nikog drugog iz opozicije mi prosto ovdje ne vidimo kome bi on bio blizak. Ali vrijeme će pokazati. Irena Štikovac, Televizija Nova. Nakon što je direktorka predškolske ustanove u Odžacima podnela ostavku zbog optužbi da je zaposleni vaspitač tog vrtića polno uznemiravao decu, roditelji su i dalje uznemireni i prepuni su pitanja. Od nadležnih institucija oni zahtevaju da se ispita kako je ovaj čovek prošao psihološke provere, koga je zaposlio, zbog čega ga je zaposlio, budući da nema odgovarajuću stručnu spremu. Istovremeno traže i pomoć stručnjaka kako bi zajedno sa svojom decom uspeli da prevaziđu traume. Više od 15 dece u predškolskoj ustanovi Poletarac pretrpelo je polno uznemiravanje od pedagoškog asistenta koji u toj ustanovi radio 2 godine. Roditelje nisu mogli ni da pretpostave šta se između 4 zida događa, sve dok deca nisu počela da pokazuju prve znake uznemirenosti. Deca su počela da pričaju. Da, jedan roditelj je igrom slučaja došao do informacije da se sa detetom nešto dešava, pritom je to dete koje je želelo da ide u vrtić, volelo da prisustuje svoje grupi i odjednom je počeo da negoduje. Nije želeo da ide, boli ga glava, boli ga stomak i roditelji su automatski videli se nešto tu dešava, ali nisu znali šta je uzrok tome. Sve dok jedna mama nije igrom slučaja svoje dete okupala i onda je saznala neke gnusne stvari i da je dete i rekla to samo meni može Igor da radi. Roditelji su odmah prijavili slučaj nadležnima. Kada je psiholog u razgovoru sa decom potvrdio verodostojnost, 26-godišnji asistent je uhapšen. U njegovom telefonu pronađene su fotografije nage dece, a direktorka te ustanove podnela je ostavku. Međutim, roditelji nemaju mira. Traže od nadležnih institucija da po hitnom postupku ispitaju slučaj i javno kažu ko je neproverenu osobu pustio da radi sa decom. Pre svega, kako se zove psiholozi koji su radili sa njim, mi smo tražili napismeno da se vide ljudi kod kojih je on prošao proveru. Čisto da se ispita i njihova stručnost. Druga stvar, onda opštinska uprava koja je raspisala konkurs. Oni jednostavno kažu da je on bio jedini koji se prijavio na taj konkurs. Mi taj konkurs nismo videli. Svi skidaju neku odgovornost sa sebe, a jedino dece trpe. Ostaje nejasno po kom osnovu je dotični uopšte primljen na poziciju pedagoškog asistenta, budući da se navodi da je samo imao završenu srednju školu. Profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu, Bojan Pajtić, objašnjava da je u pitanju partijsko zapošljavanje i da mora podhitno tome da se stane na put. I to se mora završiti tako što će odgovarati po dubini, dakle, cela ta struktura ljudi koji su stvorili jedan sistem u kome je moguće da budeš sve i da radiš sve i da kupiš sve i da otmeš sve ako si član vladajuće stranke. Dakle, dosta je bilo. Dakle, mora da se podvuče crta, da se stavi tačka. Dok sa jedne strane čekaju odgovore nadležnih, roditelji sa druge strane čine sve da pomognu deci da prebrode traumu. Budući da žrtve polnog uznemiravanja nisu starije od 4 godine, psiholozi tvrde da je sada neophodno da mališani pre svega osete podršku i razumevanje. Ono što je važno jeste da ostavimo taj prostor, dakle da dete kada pokrene tu temu, uvek smo tu da pričamo s njim o tome, da se ne bi prosto to potisnulo. Ukoliko roditelj, a vrlo često, nema prosto, ajde kažemo, kapacitet nekada da se usled sobstvenog stanja šoka nosi s tom temom, jako je važno da se obrati stručnjaku. Podsetimo. Zbog čitavog slučaja predškolsku ustanovu Poletarac posetila je i nadležna prosvetna inspekcija, a pokrajinski ombudsman je na sopstvenu inicijativu najavio kontrolu. Anita Ikanović, Televizija Nova.
U Beogradu od sutra počinje novi sistem naplate karata u gradskom prevozu. Karte ćemo za prvo vreme plaćati slanjem SMS poruke na broj 9011, slanjem poruke sa tekstom A90 za centralnu zonu, B90 za prigradsku zonu i C90 za obe zone. Onda će onaj koji je poslao poruku dobiti poruku kojim se potvrđuje da je kupio kartu koja će važiti sat i po vremena. E sada cena karte za A ili B zonu će biti po 50 dinara, a za C zonu ona će koštati 100 dinara. Na isti način moći ćemo da plaćamo i dnevne i nedeljne karte, a mesečna karta za A ili B zonu će koštati 2200 dinara. Cena C zone će biti 3300 dinara. Važna informacija je da već kupljene mesečne karte važe do kraja meseca. Jednostavno će biti 91, 7 i 30. A90 je za 90 minuta. Ukucate A90 na 9011, to je taj broj o kojem sam govorio, kupujete kartu od 90 minuta. A1 ukucate, dobijate dnevnu kartu, jedan kao jedan dan, jeli? A7 dobijate nedeljnu kartu i A30 dobijate mesečnu kartu. Isti princip je za B i naravno za C koji buhvata zajedno prvu i drugu zonu. Mislimo da jednostavnije i prostije od ovoga ne postoji. Kao što vidite, gore piše da povratna poruka koja vam stigne kao kad plaćate parking servis vam je dokaz plaćene karte za javni prevoz. Znači, kada vam uđe komunalni milicajac ili beogradski lični koji će biti jedino ovlašćeno lice kao službeno lice da vrši kontrolu karata, ukoliko ste se odlučili za SMS-om, da SMS-om kupite svoju kartu, samo mu pokažete povratnu poruku na kojoj tačno piše za ovo 90 minuta će tačno pisati vreme do kad je ona važeća od momenta praktično kada vam je stigla poruka kao i ove ostale od jednog dana, 7 i 30 dana. Za ovu dnevnu bilo je tih pitanja ranije i tad sam to odgovorio, ajde da ponovim, ona će važiti do 23.59 tog dana.